Ovog dana ugostili smo i Aleksandra Mladenovića, učenika generacije tehničke škole. Aleksandre, za početak, kakvi su prvi utisci o tome što si učenik generacije? Veoma sam srećan što sam izabran da budem učenik generacije ove godine. Takođe, taj izbor sam očekivao, pošto sam svaku godinu završio uspehom 5-0. Takođe, imao sam jedno republičko takmičenje iz mehatronike, gde sam osvojio treće mesto. I imao sam u prvoj godini još jedno takmičenje, okružno takmičenje iz fizike. I tako. Kakvi su utisci tvojih drugara, roditelja, šta ti oni kažu? Zadovoljan sam njihovom podrškom u svemu ovome čime se ja bavim. I svi su zadovoljni, srećni su i tako. Ti si bio učenik mehatroničarskog odeljenja tehničke škole, napomenuo si već uspehe na takmičenjima. Da li imaš još neku uspomenu, odnosno sigurno imaš, a da li bi nešto posebno izdvojio iz tehničke škole? Ovako iz škole mogu da izdvojim što sam bio učesnik Erasmus projekta, gde smo proveli dve nedelje na Kritu, gde smo dobili smo taj kao besplatan odmor, imali smo tu neku obuku, ali smo imali dosta slobodnog vremena, gde smo obišli grad gde smo bili smešteni, imali smo vremena za opuštanje i tako. Napomenuo si u prošlom pitanju slobodno vreme, pa zato i moje sledeće pitanje. Kako si postizao sve? Kako si uspeo da budeš učenik generacije, a da sa druge strane i imaš slobodno vreme? Postizao sam tako što ja sve okopam. Godam da sam što više produktivan, da lepo iskoristim moje vreme. Takođe se i bavim i sportom pored učenja. Ponekad imam trčanje, ponekad imam neke treninge u teretani i tako. Da, možemo da kažemo da je tvoj hobi sport pored učenja, zar da, ne? Da, tako. Budućnost je vrlo bliska, da kažemo, po pitanju fakulteta. Da, trenutno upisao sam fakultet tehničkih nauka u Novom Sadu i tako. Kakav je tvoj izbor, da li ćeš u dom ili ćeš naći neki stan? Da li si razmišljao o tom? Verovatno ću naći neki stan. Hvala ti puno na ovom razgovoru i želimo ti svu sreću. Hvala vam.